Joj, sada će Hrvoje pojesti luk. Glavicu luka. Sina Hajaković, gledajte ovo. Evo. Čekaj, prvo tu put. Hajde dalje. Hajde dalje. Ne smiješ ništa, hajde. Tu, hajde. Izdrži, hajde. Kad izdrži. Ako te ujeda za oči, zažmiri. Tu. Hajde, dobijemo subscribe. Gdje? Ostavi, ne ima. Hajde, dalje, tu. Baci sve u usta, sve. Konju sve. Tu, hajde, tako da je opa polovi. Tu, drži. Tako. Izdrži makar dok. Tak. Požurno. Peče. Drži. Da skloni ruke na mene. Nama je boli. Hajde. Ne može se. Još malo, hajde. Evo se. Eto, ovo je bilo dosta, ne može više čovjek izdržati, to bi bilo sve za danas, vidimo se.